Evo ga. Došao je na scenu, pored mene je njegova supruga, prijatelj i sestra od supruge, tako? Dobro. Anđeo Čuvar, prva pesma u kojom se predstavlja, Saše Matića. Prvi put je u emisiji Zvezda grada. U bolesti i u zdravlju, u bogatstvu i u bedi, tvoj sam Anđeo Čuvar. U sreći i u nesreći, u moći i u nemoći, tvoj sam Anđeo Čuvar. Da kad me zovneš stvorim se, da kad ti smetam sklonim se, veri Anđeo Čuvar. I nikada ne dozvolim da nekog ludo zavoliš ko tebe. Krila odrekne, jer ne mogu da porekne, da ipak samo čovek je Anđeo Čuvar. Čuvar. Dobije da i od tajanstvenog našeg člana žirija. Druga pesma je Zbog tebe sam vino pio. Je pio nekad zbog tebe? Ne pomaže staro vino, oči tužne same plaču, ne žali me, izdržat ću. Ne žali me, izdržat ću. Zbog tebe sam vino pio, zbog tebe sam tužan bio, zbog tebe su u kafani prošli moji. Bio, zbog tebe su u kafani prošli moji lijepi dani. Za sada ima dva da. Bilo bi što više, bilo bi dobro da što više zidova ode dolja, da bi on dobio šansu da prođe. Nedostaje pet, inače se on bavi pevanjem, tako? Tebe sam vino pio, zbog tebe sam tuža bio, zbog tebe su u kafani prošli moji lijepi dani. Zbog tebe sam vino pio, zbog tebe sam tuža bio, zbog tebe su u kafani prošli moji. Glasove od Diki Miljković, od Ane Bekute, od Bosanca. Hvala ti najveće, zamolit ću se da se pridružiš meni ovde. Samo iza tebe sam, okreni se polako, dok si pevao pesmu Anđeo Čuvar. Tvoji anđeli čuvari u toj prvoj pesmi bili su definitivno Aca Luka, si tajanstvena osoba. Međutim, doživeo si pet. Da, sada ćemo i čuti komentare. Da, i Jelena i Marija nisu dali glas, pustite njihove zidove. Ispred nas se nalazi Riste Kikirekov ili Kikirekov, kako se Kikirekov? Kikirekov. Kikirekov, ili tako, da, 25 godina iz Radoviša, Makedonija. Da. Majke mi moje, prvi Makedonac da me izvrnu, da nisam provalio da si Makedonac. Ja sam mislila Bosna. A ti opet se ljuljaš. Da, da. I gde nađe toliko pesama sa čijič? Sljedeći puka biraš pesme, gledaj da imaš što manje čijič. Jer to niko ne zna. Oči tužne, same plaću. Plaću, neko čudno, ne znam, to je malo... I čuvar, čuvar. A onda je kad sam već krenuo, ja da onda... Da, završi. Pa vidi,
najrealnije je bilo da iskreno ti kažem, najrealnije je bilo da je ostao ovaj moj glas koji sam ti dao u prvoj pesmi i glas ova dva. I očekivao sam tako ostati, ne znam, posle su još tri zida spustila, ali nije to bilo dobro. Ja sam majke mi udario, ja volim da slušam pesmu zbog tebe sa vino pio i pošto je orkestrom dirigirao gospodin Drago Stojković Bosanac i ovaj, stiđe mi se ovaj njegov foršpil i mislio sam da će to bolje otpevati i onda si me na kraju totalno razočarao kad nisi otpevao na kraju kako je otpevao šerif onaj kraj, nego si otpevao kao što peva u prvom, znači nema ono gore. I sve, to si vjerojatno hteo da pevaš, ali si se uplašio na kraju i si rekao daj bolje da ja ovo ovako otpevam. Znaš šta, isporučena mu je Aco, dobio je matricu iz... Ma ne, nije dobio s onim krajem, nije dobio s onim krajem matricu. Ma mogu vam dobiti taj kraj na ovo isto, nije to, ali ti govoriš daj bolje o tablu nego da bude direktno bez Koske. I tako da sve u svemu nije to, jako sam ti dao glas, nije to zadovoljavajuće po meni. Dobro, Jelena? Bosanac, nisam znala da vi stojite iza ove majestralne pesme. Pa to smo 10 puta već rekli dok si bila u žiriju. Nije istina. Veruj mi, nemoj ti nađem snimak. Ovo je pesma koja se peva bukvalno u svakoj drugoj emisiji i milion puta smo Bosanca pohvalili za ovu pesmu i tako dalje. Ja moram uvijek da nije na odmet, koliko god puta, nije na odmet. Ali, ali pošto peva Šerif Konjević, a ja sam bila mnogo puta, ajde tako da se izrazim, gruba prema njegovim pesmama, ja sam relativno nedavno, stvari na koncertu Marije Šerifović po jednom hotelu gde smo se odmarali, upoznala. Ja sam se odmarala. Sram te bilo, pa ja sam se odmarala. I tu gde sam jela u restoranu, sišla sam samo da bih jela, prilaze meni gospodin Šerif Konjević. A šta si radila dok nisi jela? Samo sišla dok si jela. I ja taman da kažem, o drago mi, on kaže, znaš ti ko sam ja? I ja taman da kažem, pa znam, naravno, on kaže, ja sam onaj koji pjeva one seljačke pjesme. Jesi propala u zemlju, realno? Ja sam rekla, ja, nije tako, molim vas, nemojte tako, kaže, pa... To si ti rekla i kažu, nikad ja to nisam. Tako da, evo, povlačim reč, ovo je stvarno fantastična pesma. Ali ova pesma je bila 80. godina. Ova pesma je bila 80. godina kad je naša narodna muzika bila i najkvalitetnija i to je bila prava narodna muzika. Nastavi dalje. A tad je ta narodna muzika imala jedino smisla, ovo sad je bullshit. Da. Ajde. Pa, eto, to je to. Ja mislim da... To je to. To je to. Dobro. Ti mu nisi dala glas. Znači... Nisam dala glas, a mislim da nije vredan ni moj komentar. Dobro. Da čujemo tajanstvenog. Pa on je dobro počeo. Energično je ušao u Anđeo. Ali Anđeo čuvar. Ali onda se desile... Nešto se rasplinulo posle, otišlo ne znam gde. Ove, lepo si bio krenuo, lepa, bolja, energično, sigurno. Posle ode to negde, pogotovo kod Šerifa Konjevića se to raspalo. Mislim, šta sad da kažem, da ne ponavim za ono što su rekli ostali, znači čuvar, oči, riste. Ma to je najmanja pa greška. Dobro, jeste tačno, to je najmanje, posle je bilo i drugih problema. Sve u svemu, žao mi je što se ovako završilo. Ja volim ljude iz Makedonije, volim makedonsku muziku i ja ti želim uspeha u sledećem. Znači, pevač. Hvala. Slušaj, ovo je tajanstveni, je neki naš ovde sa stolice, on je bio na stolici ovde, 100%. Ili naš. Jedan od nas. Ne. Nisam bio na stolici. Možda je bio. Tajanstveni, bre, nemoj da se otkrivaš, da si bio ili nisi bio. Kaže, bio sam i sedeo sam pored Jelene Karleuše. Bio sam ja nekad. Ne verujem da je onda... Tajanstveni, nemoj da te navlače. Viš da oni tebe navlače, pa pitaju, bio si, nisi bio. Oni ne smaju da znaju ništa o tebi. Jesmo se razumeli? Ali mogu da pitam da smo bili dobri dok si sedeo pored mene. Bili smo jako dobri. A znači sedeo si pored mene. Vidiš kako te navukli, javo. Dobro, nema veze. Znači, otkud ja gore? Da. Otkud ja tamo? Dobro, Viki, izvoli. Nema tu šta mnogo da se komentariše, jer ja sam u poslednjem momentu tebi dala glas i dvoumila sam se, mogla sam i da dam glas i da ne dam.
prosto sam, eto, trebalo mi je malo više vremena. Kao što reče Aca, nije savršeno. U prvoj pesmi jesi ti lepo emotivno krenuo sve, ali previše, previše ukrasa na jako pogrešnim mestima. U određenim momentima čujem da znaš da pevaš i prosto mi je bilo žao da ti ne pritisnem taster, a u određenim momentima se izgubiš. Tako da ti si tu negde na nije. Otprilike ovo je neka realna situacija. Ja uopšte nisam rekao da nije savršeno, ja sam rekao da je skoro pa loše. Aha, okej. Okay. Dobro, pa ja sam malo finija, pa biram ovako malo, da kažemo, blaže izraze. Dobro, Ana? Anđeo je krupan zalogaj, ta pesma za tebe, zaista. Očekivala sam mnogo više. Glasala sam, ali mogu da budem iskrena. Samo zbog foršpila Dragana Stojkovića Bosanca. Ko je ovo šliksanje, to nema dalje. Ali vidi, ako... Patni mu u zagrljaj, molim te. Dozvoli. Patni mu na grudi, na trekere, vrkove. Ti znaš šta je muzika. Jao, lepo. Aco, hvala. Jelena, hvala. Šta ćete? Publika, hvala. Sad ću o sebi malo, a ne bi puno. Ja sam zvijem, da li možete pustiti mene da izađem do Buđana? Da vam ne bude mnogo obojica. Vidi, znaš kad će, Mrka više pusti Anu samo da dolazim s tim? Nikad više. Sad i nikad Varac. Više. Varaš se. Dobro. Marija. Pa mislim, meni se to... Nije mi se dopalo. Izvini, ali nije mi se dopalo. Prva pesma, ajde još i Džene, Džene. Druga pesma se ne peva tako. Vrlo jednostavno je prosto, to se tako ne pjeva. Pa evo, Bosanac, ajde. Pa ja bih samo dve stvari potencirao. Prva stvar, gospodine Skriveni, ja bih vas molio da obratite pažnju malo na gramatiku, jer ako ste rekli energično ušao u anđeo, valjda u anđela čuvara koji je ušao energično. A dobro, to se tako kaže. Dobro, dobro. Mislim, mora voditi računa, jer on očito da se trudi ili ona da brani branšu. Pošto je sedeo pored Jelene ili sedela, onda to je nije mala stvar. On je sedao stvar. Pored Jelene i ti kaže on, da je... Jel on? Pa možda i ona, ne znam. I znam da je sa Jelenom se dobro slagala, a s tobom je bilo na ratnoj nozi. Dobro. Niste u pravu kada je gramatika u pitanju, ovo je naslov pesme i ona je vrlo precizno rekao dramatično ušao. Onda je morao reći u kompoziciju Anđeo Čuvar. To se podrazumeva. Ne. Idemo dalje. Zašto sam dao glas? A to bih rekao i Jeleni. Jelena, ti jako lepo čuješ i mene to raduje, naročito u zadnjih godinu dana si se dobro izbirikala, što je jako... Ček, molim te. Međutim, moraš mi dozvoliti da samo kažem jednu stvar. Ja malo drugačije postavljam u datom momentu svoje kriterijume. Ja nekad sam deo grupe, a nekad sam van grupe jer sam i producent, pa njega sam ocenio kako ima lepu boju glasa. Nekada kad se doda i koji samo koji se doda i po koji triler više, ako nije bljutavo, meni nije zasmetalo, a druga pesma stvarno nije bila dobra i složio bih se sa svima ovde, a lično mislim da bih te pustio zbog te boje i zbog te prve pesme. Dobro. Eto. Evo ovako, ja ću ponovo da pitam žiri, polako. Marija i Jelena stoje i dalje ne. Šta kaže Ana? Jel bi ga pustila ili ne? U baraž? Da. Pa da. Ne bih. Ne bih. A znači, što si onda dala da? Čekaj, dobro, nema veze. Ajde, sad idemo na preglasavanje. Viki? Ne. Ne. Tajanstveni? A to je već četiri vidiš, ne. A vidiš koliko čekaj, to nije fe. Čekaj, polako samo. Viš koliko ja bi ga pustio u baraž. Ti bi ga pustio u baraž. Lukas? Pa 60% da i 100% ne. E, kunam ti se, sad bih ja promenila ovo moje ne u da, zato što nemaju svoj stav ni Ana, ni Viki. Ma to nije znak. Pa ni ja. Nemamo svoj stav. Ti si sad od jednog glasa, sad ti ja dala da. Evo bravo. Ti da. Ma, bravo, Jelena. Bravo. Bravo, Jelena. Tako mi vraćaš
što sam glasala za... Dobro, produkcija odlučuje... Moraš Branka. Sad ovaj Darko neka ide u Baraž. Sram te bilo. Neka ide sad u Baraž. Pošto ste promenili... Šta znači ne, pa ka, prvo da, kao pa... Jelena, pa ne. Polako, mi odlučujemo prema tome, pošto ste promenili odluku, prvo je bilo... da, pa ne. Da, pa sad ne. Ne onda može onda ćemo tako. Se i mi složiti i... Šta da ti kažem, neka Kiki rekao, ja te puštam. Daj, ideš. To je to, bravo. Bilo je za dlaku, ali Boga mi ozbiljno se potrudi. I poslušaj savete žirija šta su ti rekao. Hvala ti najljepše. Hvala i vama.